rekao, poslednje tri godine, šta od rezultata, samo da podsjetimo šta si sve napravio poslednje tri godine, da bi poentirali s ovim poslednjim. Tako je, postao sam prvi put, sam postao prvak države, u, do sada igrao sam finale jednom, preprošle godine, prošle godine, to jest, izvinjavam se, ove godine sam postao prva država. Da, to ostavi posle, posebno. Ove dve godine ranije, bilo te uvek tu negde? Tako je, uvek da. Sam, da, bio sam, nisam bio u reprezentaciji, bio sam u vrhu tu, ali nikad nisam uspeo da dođem do reprezentacije, niti da, čak sam osvojio samo jedan turnir seniorski u godini, ali nisam bio sam pri vrhu, ali nisam bio... Ne, ali vidim neke slike vas trojica uvek, ili je to bilo prvi, drugi, treći, ono na postolju, tako na je, postolju, da. Da, da. Da. Dobro, ova godina, rekao si da ti je najuspešnija, ja bih rekao prvo uspešno, pa će ih tek biti. A imao o toj godini, šta sve imao da bi krunisali sa ovom titulom? Tako je, pa prvo smo sa ligom počeli jako dobro, gde smo... Da, gde smo obezbedili, tu smo 9 pobjeda, smo imali 0 poraza u prvoj polusezoni, što je totalno neočekivano bilo kako smo sastavili. Koji tabli igraš ti je? Trenutno sam drugi igrač, ali sad ću biti, na polusezoni ću biti prvi igrač, zato što sam dobro sam odigrao ovu polusezonu, i što se ligaškog dela tiče, i što se takmičarskog dela tiče. Tako da skor mi imaš skor. E da, to sam teo da skor mi je bio, skor mi je ove sezone bio 13 pobjeda, 2 poraza. Bravo. Što se mi tome dovelo do najboljih igrača lige trenutno prvoj polusezoni. Tokom godine ovde u Srbiji si imao nešto pre ovog prvenstva države. Je bilo nekih turnira, nečega? Da, bile su, tu sam zaigrao za reprezentaciju, ali igrom slučaja zato što se jedan igrač iz reprezentacije povredio, pa sam ja ušao umesto njega, to je bilo u prošloj godini, i tu sam otišao na mediteranske igre u Alžiru. To mi je bio prvi neki najveći turnir što se tiče reprezentacije. Da, bilo u reprezentaciji, da. Da, tako da to mi je bio neki od, to mi je jedan od najvećih turnira koje sam odigrao za reprezentaciju, i tu smo ušli u četvrtfinale mediteranskih igara, što je veliki uspeh. I prvenstvo države, sa kakvim ambicijama si ti, znaš ove rivale, znaš tu, ko su, pre kraja to se zna, prva, tri, četiri, i tu se odlučuje ko će biti prvi. Kako si ušao u prvenstvo, koji su mečevi odlučili, ko ti je bio tu najveći rival, od koga si ne zazirao, ali da čekao da ti dođe? Da. Imao sam malih problema zato što nisam mogao zbog lige da ispratim sve turnire u Srbiji i nisam bio dobro kotiran na rang listi. Nisam bio dobro kotiran na rang listi, tako da sam u četvrtfinalu sam već došao do prvog nosilaca. Igrao sam sa najboljim našim igračem, Dimitrijem Levajcem, koji je baš dobar igrač, igra nemačku drugu ligu i odveo reprezentaciju na prošlim olimpijskim igrama, znači stvarno je ozbiljan igrač. I tu sam u tom meču, mogu da kažem, to sam baš mi ostao u glavi taj meč, zato što sam u sedmom odlučujućem setu gubio rezultatom 9-2. Što se igra, da, rezultatom 9-2, ali sam uspeo nekako da prevagnem i da... Eto, malo pre kad sam te pitao, mislio sam na neke takve trenutke, da treba budeš jako u glavi da okreneš ti taj minus od 7. Tako je, da, treba da se ostane stvarno miran i fokusiran tokom celog meča, nikad nije kraj, što je evo dokazala ova situacija, nikad nije kraj i mora da se ostane, što sam rekao, miran i fokusiran i da se bori do kraja, to je cela filozofija. Rešio si njega, što, polufinale? U polufinale sam igrao isto sa svojim drugom sada iz reprezentacije, gde sam gubio 2-0 u setovima, pa sam isto prevagnuo na 4-2. 2-0, 2-1, 2-2, 3-2. Da, i 4-2, pošto se s obzirom sa državno se igra na 4 dobijam, samo državno prvenstvo. Tako da, u finalu sam dobio Strugarević Nikolu, on isto bivši član reprezentacije, 4-1, ali ovi mečevi, red toga su mi, mogu da kažem, bili baš naporni i teži. Dobro, ubedljivo, 4-1, 4-2. Koliko si ovog? 4-3, pošto sam 3-3-9-2 sam gubio, tako da je bilo baš testo.